Gospodine predsjedniče, ukazujem na povredu člana 96. stav 1. Poslovnika o radu. Govornik može da govori samo o pitanju koje je na dnevnom redu sednice Skupštine, uz dužno poštovanje vaše tolerancije koja je neupitna. Mislim da ponovo smo prisustvovali jednoj situaciji gde poslanik koji nije u stanju da u svom gradu, koji toliko hvali, voli, razume, poštuje i tako dalje, pređe cenzus, pretvara ovu Skupštinu u nešto što bi trebalo da se priča u lokalnoj Skupštini. Znači, niko od nas ovde, 99% ljudi ovde nema pojma o čemu se ovde radilo. Igrom slučaja što sam iz Kikinde znam, pritom ja ne mogu veštački, niti bilo ko, može veštački nekoga ko ne može da pređe 5% da ubaci u lokalni parlament, pa da tamo priča o temama koje su lokalne. Mi ovde imamo tačku dnevnog reda koja je jasna. 3 lokalne samouprave se pridružuju i zbog toga se menjaju procenti u vlasništvu. Tačka. Koji su motivi? Da li oni treba ili ne treba da se priključe? To su teme koje su onako vreme sporta i razonoda. Gospodine Jovanov. Tako da vas molim, da ja sad ne izlazim iz Poslovnika, tako da vas molim da samo, da se vratim onda. Onda da vas zamolim, da jednostavno reagujemo na takve stvari iz prostog razloga što ne možemo Skupštinu Vojvodine praviti supstitutom lokalnih skupština onim poslanicima koji nisu u stanju u svojim lokalnim sredinama da pređu cenzus. Hvala lepo.